džinovske rumunske šume. Neke od njih su još prašume. Mnogi su bacili oko na njih. Ilegalno izvlačenje drveta. U Rumuniji se uvek radi i o korupciji, umešanosti politike, o ubistvima. Poslednjih godina nigde nije bilo više ilegalnog krčenja šuma kao na severu u oblasti Sučava. Pogledajte kakvu šumu krče. Mafija je sve uzela. Georgi Obleznjuk bi to morao da zna, pošto je 10 godina radio za mafiju. On tačno zna šta je po sredi. Ovo drvo je sečeno ilegalno, a ovo legalno. Dobije se licenca za obaranje 10 stabala, a odradi se 100, objašnjava on. Potkupljeni šumar markira kao da je sve u redu, papiri se falsifikuju, policija gleda kroz prste, svi profitiraju. Svako stablo vredi nekoliko stotina evra. Georgi nije dobio dovoljno novca, zato je progovorio. Do zlogrdilo mi je da im budem sluga. Oni grade velike kuće sa bazenima, imaju novac na švajcarskim računima, a meni udele nekoliko hiljada leja, otprilike 500 evra. U njegovom selu Moldoviti svi žive sa drvnom mafijom i od nje. Ovde skoro da nema ničeg drugog. Svako vidi tragove teških mašina. Svako čuje njihove motorne testere. Niko ne pokreće istragu. Georgi živi od sezonskog poslića u Nemačkoj. Ko ovde živi, mora da ćuti. Šumari žive u strahu, ugroženi su. Ako progovoriš, otpustit ćete. To stiže sa samog vrha, tu sedi mafija. Idemo u drugi okrug da se vidimo sa jednim šumarem. Mafija i vlast sarađuju, kaže on, i stoga želi da ostane anoniman. Odmah nakon što sam prijavio šefa, zamolio me je predstavnik drvne industrije da se vidimo. Onda su me pretukli. Dobijao sam i anonimne pozive ili poruke preko posrednika. Govorili su da će se već pobrinuti za mene, da će me naći, da će se mojoj ženi i deci nešto desiti. A njenom sinu se nešto desilo. Šumar Raduku Gorčoaja je ubijen. Nekoga je pozvao da dođu u šumu jer sekli su stabla. Kod njega su sekli trupce. Sekli su njegovo drveće. 25 godina je njen sin bio šumar. Ubili su ga sekirom. Jedan od 7 ubijenih šumara u Rumuniji. Do sada ni u jednom slučaju nisu otkriveni nalogodavci. Hoću pravdu. Moj sin nije imao ni pušku ni nož. Nikada ništa nije imao sa sobom, izbegavao je skandale. Ništa nije imao da se brani. Ubili su ga, ostavili da leži na zemlji i pobegli. Jedan od retkih koji se usuđuju da se bore za pravdu je Tiberiju Bošutar. Kaže da se uvek kralo pomalo iz šuma, ali da je sada to ogroman posao koji donosi milione i smrtonosan je. Kao i mnogi drugi u Moldoviti, i njegova porodica je živela od drveta. On je otišao u stečaj jer nije želeo da učestvuje u kriminalu. Sada se bori protiv mafije jer se radi o borbi za opstanak celog sela. Šumu sada kontroliše nekolicina ljudi. Selo se prazni. Ljudi su nezaposleni, mladi ništa ne razumeju ili napuštaju zemlju, stari plaču, a moja generacija ne vidi izlaz. Svi znaju da nešto mora da se menja. Na svojoj kući u jedinoj seoskoj ulici postavio je kamere. Svaki transport drveta biva dokumentovan. Tiberiju onda proverava da li je transport bio legalan. Ilegalne transporte prijavljuje policiji. Ona reaguje malo drugčije nego što bi se očekivalo. Am primit amenzi, ori de câte ori am încercat să...
Ako zaustavim ilegalni transport ili ako pozovem policiju, oni mi onda odrežu kaznu. Institucije mi kažu da nije dobro to što radim, da bi trebalo da prestanem. Načelnik Zavoda za šumarstvo me je pozvao telefonom i rekao da predstavnik firme hoće da me ubije jer mu snimam kamione. Načelnik zavoda ne želi da priča pred kamerama, ali nam poručuje da je gradonačelnik kriv, da namerno ostavlja delove šume bez nadzora. U gradskoj većnici tvrde suprotno. Gradonačelnik, čija porodica posjeduje veliku firmu za eksploataciju šume, kaže da je kriv šumar i da je on, gradonačelnik, nemoćan protiv korupcije, a da mediji preteruju. Bolje da kažete, ljudi, ostanite mirni, budite mirni. Moldavita je na sve strane, ilegalne krčevine, nacionalna zaraza, smatra Tiberiju dok putuje za Bukurešt i zato će tamo na hiljade ljudi izaći na ulice. Više od 20 miliona kubnih metara drveta godišnje nestanu bez traga. U našem selu je situacija izmakla kontroli, kao i u celoj Rumuniji. Ovi kradu šumu, a vlast to podržava, kontroliše i podstiče. Svejedno ko je u zemlji trenutno na vlasti, posao sa drvetom čini malo njih bogatim, a puno njih besnim, kaže Tiberiju. Korupcija i Rumunija, nažalost, to ide jedno sa drugim.